Ja sam ovih dana, to sam rekao malo pre, dobio od ljudi brojne pohvale na račun vaš, doktora Živića, doktora Bojkića i ostalih ljudi. I nekako su svi govorili da vas treba nagraditi, da vas grad nagradi, da vas vaša pirotska bolnica nagradi. Ajde tamo na kraju godine kad se dodeljuju ona priznanja, čak i za to. Vi ste se borili na najteže mestu u jednom trenutku u Srbiji. I sad na kraju svega šta? Znate šta da vam kažem? Trenutno u mojoj, mislim da ću vam primer, moj intenzivnoj, to je sad stara koronarna jedinica, postoji jedan čovjek 70. godište, što je otac dvoje dece, baš u jedno onako bio je srednje teško stanje. Znači s njim se već borimo jednu nedelju dana, da ono što sam vam malo pre rekao, da ne dođe do aparata. I svaki put kad ja njega vidim, kad je iz dana u dan sve bolji i bolji i kad me vidi i prepozna me u onom skafanderu, mislim naravno neprepoznatljivi smo u skafanderu nikom, i kad kaže pa gde si doktore, i onda kad krenemo da pričamo, kad mu vidim osmeh na lice, kad vidim da ona njegova faca kreće iz onog bledila da dobija, što bi se reklo, život, znate koliko je to 30 i 30 i 30 hiljade dinara. Znači, to je nezamislivo. Tako da li ćemo da dobijemo nagrade ili nećemo, verujte mi, ovo što sad u zadnje vreme doživljavamo, evo juče me zvala koleginica pa se radujemo kao deca, ekstubirala jednog pacijenta kome nismo mnogo davali nade, pa kako si, pa šta, pa kao deca se radujemo. Znate šta, to ti koji odlučuju o našim 30.000 dinara, to nikad neće da dožive, tako da ćemo mi i sa 30 i bez 30.000 dinara da preživimo, samo neka ovi budu kako treba. Ali stvarno vam kažem, znači, mi smo služba anestezije, ja ne mogu da vam opišem koliko imamo i dopisa, koliko tužbi, koliko svega oko toga, ali na kraj, znate, kad vidite tog pacijenta, da, sve se zaboravi. Znači, nagrada ako bude, bit će, ako ne bude, ako recimo ovaj čovek ode kući svoje deci, ako ovaj čovek ne zaglavi na aparatu ponovo, znate šta, mi smo dobili mnogo velike nagrade od nekih drugih, od ozgo, verovatno. Upravo tako. Sve sam vas razumeo i zamolit ću vas još jednom, sad mi je stigla informacija da je Srbija danas portal objavio da je Pirot veliko žarište. Raspitajte se tamo, molim vas, pa da se čujemo sutra. Pa znate šta, definitivno ako se desi da ima ljudi, sigurno će da nas pozovu, jer malo je otežana komunikacija. Mislim, ja razumem i te ljude, oni nam se izvinjavaju kad nas pozovu, izvinite što vas maltretiramo, ali prosto ih razumem, jer znate šta, zovu one na te brojeve, oni ljudi svi su pod skafanderima, pod maskama, mnogo se teško čuje. Ranije je bilo mnogo pacijenata da dobiju informaciju, bilo strašno, tako da uglavnom sve smo Piroćanci, ili odnosno što bi se rekli iz tog našeg okruga, propratili za sada, pa vidjet ćemo. Ja se nadam da ih neće biti, samo molim vas, nemojte toliko da se opuštate, kako bi se mi vratili malo u normalu.